Dragi ljudi, vlog iz Istanbula počinje ovdje, ja se izvinjam zbog ovih turbulencija, imali smo ih u avionu, nekih 10 minuta, to ću vam pričati posle sobi, pošto sad svi čekaju da počne njihov vlog. Ja sam tu sa Sofijom, Leom i Jenny, Sofijom nije neće snimati, tako da ću vam pokazati Jennifer i Leu. Gde ste ljudi? Dakle, mi smo trenutno u, ne znam kako se ovo zove. Kombi. Sve crno, James Bondi. Kombi. I sad idemo prema hotelu. Inače, bilo je super. U avionu se je bilo... Pričat ćemo do posla. Pa ja sam htjela da snimim moje mace također za vlog. Snimala sam ih i za TikTok i za story i za sve. I pitala se da li će otići ili ostati. Elem, da, Istanbul je poznat po macama. To već znam, ja sam već bila u Istanbulu. I ove mace su bukvalno predivne. Ja mislim da njih svi vole i hrane i one se ne plaše ničega što je preslatko. Ovo je druga upravo nestala, ne znam da je otišla, možda ste vi bolje vide. A, evo je! Pa tuci! Tuci! Tu si, mire sam muškica, ovo je hit, toliko su slatke da ja ne znam. Pogled je divan, stvarno je prelep. Ja trenutno izgledam jako umorno, pokazat ću vam i sebe, da mogu da prestanem da gledam koliko su slatke. Jenny i ja smo u odvojnoj sobi, Lea i Sofia u drugoj i to je to. Malo pada kiša, ja čekam da se razvedri. Odnosno, ne čekam ništa, ne mora se razvedri. Ja ću se slikati u svakom slučaju. A što sam još htjela da kažem, moram samo malo da se našminkam, pošto delujem preumorno, što i jesam, mislim, ono, sedam iz aviona. I da dođem sebi pa da vam snimam. I da, gladna sam jako. I ovdje se ulazi dobro. Kupatilo je tu. Izgleda stvarno mnogo lepo. Baš lepo. Izbjegavam da pokažem sebe. Zato što sam van svih prihvatljivih uslova. I tu su koferi, dobro. Još jedno ogledalo koje sam vam malo pre pokazala. Evo vam kao overview kao sobe. Lepo je stvarno jako. Drugačije su nam sobe, to sam vam možda već i rekla. A to je Jenny. Jenny se ne dobija sa sobom, nego Jenny smo poveli. Nije komplet. Kao soba, dobro se bi Jenny. Tako da, divan je pogled, jao samo da ga vidite. Bukvalno, ja toliko volim životinje, ovo je ludilo, ja ne znam, sad ću stalno njih da snimam, verovatno. Obožavam životinje, stvarno imam problem koliko ih volim. I pogled je predivan i toliko mi je drago da smo na moru napokon, mislim kao znam da je hladno i da se nećemo kupati nigde, ali kao, znate kako, ja vidim more odavde, vidite samo njega, jao bože divni su stvarno. Tako da, to je pogled i ja jedva čekam samo da bude malo sunčanije i to sve da mogu da se slikam i ništa sve ne. Ponela sam 300.000 outfita za slike, tako da to je to što se tiče sobe. Sada ćemo se srediti da možemo da idemo na večeru. Ovdje je inače sat više, pa kao kod nas je već ne znam koliko, 5 sati možda. Tako da idem tamo samo da se presvučem, našminkam, umijem i to sve i onda ćemo da idemo na večeru. Lea isprobava hlebić. Jenny, prelepo izgledaš. Lea, kako je to? Ko je? To što probaš. Ovo ne znam kako je. A kako je bilo? Ja ću sad to probati, ljudi, ono je vruć hleb. Nažalost, samo što pada kiša, to mi je malo žao, ali dobro, proći će što da se radi. Znači, baš i slatko ovdje, iskreno. Ono prvo zalijeva. Epa, ljudi, mi smo dobile večeru, prelepo je, prelepo zaista. Zaista, zaista je prelepo. Ja sam probala piletinu, iako vam nije trebalo prvom pre snimanja. Kakva je? Lea, ja jedemo isto. Ne čekaj samo Jenny. Mnogo sam gladna, ja da čekam. Komentarišemo kako nas očekuje život na pravi, da neko mora ovako da nas posmatra dok jedemo. Dok jedemo, da. Da nam bude neprijedno što jedemo. Gdje si, Maća? Gledam pravu odmah. Sliko je lijepa, prelepa se bukvalno. Prelepa. I ljudi, pogledajte, čaj je stigao. Zvarno? I to su tako random donali i to vam donesu i ako ne naručite, to mi je kao najlepše od svega. Lepo. Prelepo. I evo je baklava.
Ja sam se toliko obradovala i morala sam da uzem nešto slatko zato što sam se setila da smo u Turskoj, da ja obožavam njihovu hranu. Odnosno, najviše obožavam njihove slatkiše. Sada je večer, pa ne možete da vidite lepo, Lea nešto tamo smara. Ali toliko su lepa vrata našeg hotela, vama ne mogu da objasnim koliko se meni ovo sviđa. Bukvalno, predivne mase su mi preslatke. Uglavnom, jedva čekam da se slikam ovde, samo treba mi malo sunce i da bude lepši dan. Ali toliko je lepo, vidite ove leptire kore. Bukvalno prelepo. I bukvalno... Najlepši hotel sam vam izabrala. Lea je izabrala hotel, da, stvarno jeste. I sve je šareno u ovoj ulici. Ima kao, vidite, kao dugine boje. Meni je ovo prelepo. A ja ću definitivno ovo morati da snimim preko dana, pošto je toliko lepo i slatko. Ali moram da snimim i sada kad sam već tu, ne mogu da se iskontrolišem, prosto ne mogu da vam ne pokažem ovo. Ali nekako boja i sve, toliko je sve lepše uživo, ne mogu jednostavno da vam objasnim. Ja i ovo zove. I ja Sofija. Ajde Da. A, došli smo na glavni trg Sultan Ahmed Park, gde je prelepo. I ustali smo, danas je utorak, ako se ne varam. Samo da vam pokažem kakav je pogled kada ustanete ovde ujutru. Inače, danas je trebalo da pada kiša, ali se ispostavilo da će biti jako lepo vreme. Tako da se mnogo radujemo zbog toga, iskreno. Komšije su još uvijek tu. Divne, vreme je toliko lepo. Idemo sad na doručak, inače 7 sat, ne, nije 7, dobro, 15 do 8 ili 10 do 8, nebitno. Idemo na doručak, pa malo, ja ću se sigurno slikati, ne znam, za njih, pa onda idemo, izlazimo. Tako da ako hoćete da idete sa mnom na doručak, ostanite sa mnom. Doručak. Jako se radujem ljudi, ja najviše sad volim doručak. Tako da mnogo se radujem povodom toga. Čovjek me gleda u fazonu šta radiš. Ovdje je tako slatko, bukvalno, jo preslatko je kao kod nekoga kući. Baš sam srećna. Baš sam srećna, baš je lepo kao kad nekoga kući ovdje. Jako sve vreme na kameri izgledam odvratno, znači kad god se snimam izgledam kao da me poplava izbacila jer sam u kontrasvetlu i... Ćao! Prelepa hrana, ja sam jako srećna. I gledam u tursku seriju. Za doručak. Sve mi tražuje da nam pusti, mi baš volimo. Šalim se. Ovo je predivno. Ja ne znam, bukvalno su toliko divni, ali znala sam to, mi smo već bili u Istanbulu i već su bili ovako divni, tako da mi ovo nije ništa novo, iskreno. Ja ne znam, praženice. Dobili smo kafu. Dobili smo kafu, samo da vam pokažem moju preslatku. I ljudi, mi smo doručkovali, tamo sam vam se javila posljednji put. Okej, so, idemo da se šetamo, ali ne, pre toga zapravo idemo, kako se zove ono mesto? Corlu. Ne znam kako se zove, mislim, ne znamo tačno kako se šta izgovara. Nije ni važno, idemo tamo da nešto one poglede što su htjela da kupe. Možda ću ja pogledati, čula sam da ima Victoria's Secret tamo što bi bilo zaista predivno i rado bih voljela da uzem nešto. Ali ovaj, dobro, vidjet ćemo šta ima i kako izgleda. Dobro, vidite me ovdje lepo. Ova kao, ovo je inače dole kao šorac, dakle nije haljinica, nego vidite kao... kao postavljeno je, tako da ovaj nije mnogo kratko. Ja sam zdjela svoju pašnju da će nešto biti prekratko, ali kada je postavljeno onda nije problem. Inače ovo je, da, lepo je obloženo i sve lepo stoji, jako sam zadovoljna kako izgleda. I možemo da idemo, i ništa, dole imam samo patike. Sve krenete, ne znam li je lepo vidite. Ok, nadam se da sam vam je lepo snimala, kao leptiriće. Uglavnom, idemo. Oni nemaju tuš kabinu kao mi, oni imaju kadu, ali dobro, mi imamo džakuzi gore. Šta radite? Planiramo. Lea. Idemo da kupujemo. Šta kupujete? Dobro, nemojte reći šta kupujete, neka bude iznenađenje za moje divne gledalce. Za moje gledalce. Za moje gledalce. Ti si spektakl na mom kanalu. Redko kad te ima, ali kad te ima, skupo je.
spremila kao kratka haljenica, nisam sad da nađem dečka. Jedim da nađem dečka, a vi se zauzete šta da vam radim. Mislim, Jenny jeste, ti, nemam pojma, ti juriš moje momke. Ajde, ćao. Shopping je da čekam da kupimo nešto, jako je lepo vreme. Sad ćemo doći u minutu, gledamo da nije mi smije, mislim što da smije, pa nisam nije jasno. Tako da, ajmo... E pa ljudi, stigli smo u... Kako se zove? Zorlu. To je ono što nismo znali kako se zove. Ja sam u totalnom mraku, ne znam zašto, majko rođena, što je za mene mnogo svetla. A maska mi se zakačila za nos, znači zakačila mi se maska za nos, kada će mi sav puder, blago meni. Elem, ništa, ne znam da li unutra smije da se snima uopšte, da pokrenem. Ne znam da li unutra uopšte smije da se snima, tako da vidjet će to. Pa će snimati ako smije, naravno. Ovu torbicu nikad nisam nosila, pa idu već, nisam pokazala. Nikada je pre nisam nosila. Zdravo ljudi, gde ste? I šta radite? Našla sam torbice. Tako da su nam pasije poslovno drugačije. Dobro, Jenny je našla, zna gdje može da kupi. Može, ali ja ih zato pomodim da... Još uvek smo tu, opušteno. Tako da ove Zarine kese ništa. Jer Leo zna nešto drugo. I evo gdje smo došli. Mislim, nismo mi došli, ja sam ovdje sama. Svi su me napustili. Samo sam htjela da vam pokažem da ima velika Hello Kitty. Eto. Ne znam da li vas interesuje. Mene je to naravno oduševilo kada sam vidjela sve ove bombone koje neću kupiti zato što sam na dijeti i danas nije cheat day. Ovo je Sephora, zato nemam para. Inače, bili smo u Starbucksu. Ja sad ne mogu da okrenem kameru pošto nemam pomoć da mi neko pomogne da mi predrži nešto. Bukvalno su me svi ostavili samu kao po običaju, sad ne znam ni gdje sam najiskrenije. Ja sam jedan usamljeni youtuber. Ja moram sesti da se snađem. Ok. Uglavnom ne znam gdje sam, ostavila sam novčanik izvađen, tu sam debil, svi su nestali, ja ne znam gdje su svi. Da li mi neko traži? Ne. E, evo, samo čas, mislim, nemam treću ruku. Šta da radimo, ne kupuju Louis Vuittonu, ja ne mogu da kupujem Louis Vuittonu. Raspadam se. Ali sad mene hejtuju što ja kasnim, ali iskreno ne moraju da me čekaju, ja sam navikla. I ne treba mi niko. Ne šalim se, to je stvarno tako. Našla sam Starbucks. Ja ne kupujem Starbucks zato što sam ja turista, nego zato što ja volim slatko, a tešim se da ovo nije slatko nego je samo kafa, neće da me fokusira. I tešim se da to onda nije tako strašno. A strašno je kako god okreneš zato što je previše slatko, zato što je previše šećera. Znači ja poslovno kao ne idem čokoladu, samo kao pijem kafu. Ta kafa pokolima 3000 kalorija, kao 4. Nebitno, ljudi me gledaju, gledam i ja njih. Ćao, Lea. Hello, da li smo rekli? Jao, Nina sam zanimala, ali ajde. Iščašila sam ruku. I ja sam iščašila isto na sve moje ovo. Iščašila sam ruku. Iščašila si ruku na svoj Louis Vuitton. Ja, baš mi je žao, udjelite nešto. Jako mi je teško. I jako sam srećna, zato što iako sam je konačno onako našla i to sve, tako da, eto... Jako je pokušavam te fokusirati dok daješ intervju. Da, i pijem jednu kaficu, jednu laganicu, poslije će Sofija da me slika i da ne može biti bolje jednostavno. Dej, kesi, samo ne vidim je lepo s te zare, za ruštine. Dobro, sestra mi je bogata, ja nisam, ali uvijek neko u porodici mora da bude bogat. Kod nas je to Lea. Ja imam samo ovu Zaru. Jao, slušajte, ali ja imam je Jordan patike što mi je sestra bogata kupila. E da, ja možda imam para, ali ih dam na nju, tako da ništa. Ali dobro, ja ih se dam na tebe, na tvojeg. I to je istina, naravno daš. Tako da, puno hvala i ajde čin čin. Čin, čin. Eto. Dakle, mi smo stigli ispred Victoria's Secreta, ja ne znam što ću da radim, nisam računala na ovo uopšte, nisam ni znala da postoji u Istanbulu, jer sam pre svega jako neinformisana, ali također sam jako i srećna. I došla sam da kupim, da udavim svoju tugu u Victoria's Secretu, kapirate. Tako da, idem, šta da radim? Ja dajem lej gaće njene, raskusuravam, ubiti me nešto. Čekaj samo da ti dam koje sve stvoje. Saro, upiški ću se svakom trenutku, molim vas. Jao, i ovaj čovjek gleda iz kamiona. Ali jako je dajem lej gaće da se duje, jer kao ona idu u sobu, prva idu u svoju sobu. Ovo nema nikada, a Sofija koja kaže vidi ih na ulici šta radi. Ljudi, ja sam otišim da piškim. Ajde.
samo da vam pokažem koliko su lepe šoljice što su nam donali kafu, meni i Sofiji, da predahnemo od putovanja taksijem koje ću vam poslije ispričati. I ljudi, idemo nešto da jedemo, jer smo jako gladni. Mene je Sofija slikala, imam predivnu jednu sliku koju jedva čekam da vam okačim. Divne, divne, s nekim leptirićima kao. Ovo je predivno, je stvarno. I da, idemo da jedemo i da se šetamo. Možda ćemo ići do Top Kapija, možda ne. Vi slobodno možete da krenete da izlazite. Dakle, ovo je moj vlog, nije ovaj sednica vlade u pitanju. I eto, tako da, da, mnogo se nešto veselo. Najlepši hotel na cijelom svijetu je baš naš. Dakle, više sam htjela da vam... ispričam, sad sam, da. Inače, išla ja i Sofija i ja smo išla odvojnim taksijem od Leje i Jenny. I što se desilo? Leje i Jenny stignu normalno u hotel, naravno. Mi ne možemo da stignemo čitavih 100 godina. Zašto? Zato što je taksi počeo da kruži oko hotela. Naravno, Sofija paniči, ja dobijem napad smeha. Ne mogu, ne kontrolisano se smijem, umirem od smeha, naravno. I ovaj... Upravo se ostalo ljudima da se psihopata. Da. Iako je umjerim od smijeha, Sofija dobije napad panike broj 18. I da kreće samo Sofija koja kaže, ne, prvo kreće s komentarima. Ti si unula pogrešnu adresu, pošto mu ja unula adresu u navigaciju. Ti si nešto pogrešno kliknula, da kažem nisam. I da onaka je rekla, naravno da sam ja ušla u auto koji je upao u govno. Ja sam ovo morala da ispričam. Sve u svemu, mi smo kružili oko hotela, Leje i Jenny su nas vidjela, pa Leja poslala Sofiji poruku. Vi kružite, prestanite da kružite, samo kao... izađite iz aksija. Kao da li se normalno? Ja ne mogu dođen sebi od smeha, ne mogu ni da kažem da stane, ne mogu ništa. I na kraju mi izlazimo i Leje i Jenny nas gleda u fazonu, dobro bre, stvarno, da li se drogirate? E pa stvarno. Tako da, jedna pričica. Čujete, sa nama svi pričaju. Elem, htjela sam samo da kažem da u Turskoj je jako lepo, nisam vam rekla njena svoj utisak. Turisti mogu da izlaze kad god, dok ljudi iz Turske izlaze samo do 7 uveče. I koji izlaze samo do 7 uveče, što je okej. Sad imamo policijski čas, mi nemamo policijski čas, odnosno turisti nemaju. I onda bude se onako malo prazno uveče, što jeste tužno, ali s druge strane kad pogledate kao bezbednije je kad putujete već, eto kao da izbjegavate gužvu, ovdje nema, ne da nema gužve posle 7, nego nema nikoga, ima samo turista nekoliko. I ovo ja sam u kontrasvetlu. Jako je lepo. Uglavnom, maske se dobro nosi svuda, kao skoro svuda što nosite. Mada oni su prilično stvarno i uredni i čisti i lepo je ovdje i nemam nikakvih problema. Leja zna put, ja ne znam. Tako da to je uglavnom to, možda ću vam ispričati još nešto kad sednemo. I uglavnom, ove njihove ulice obožavam. Ali obožavam, stvarno. Vidim da mi je prljava kamera tek sad. Moraš sad da reguliš. Da li sam nešto što htjela da popričamo, ne mogu se setim. Ali uglavnom, ovaj put je bio veoma lagan, to sam htjela da kažem. Trebao nam je PCR i još nešto, neki papir koji morate popuniti pre putovanja. Sad ne bih znala tačno da vam objasnim, pošto to sve meni Leja govorila šta da radim. Uglavnom te neki kod dobijete kad završite PCR i sve. Dobijete kod kao turista i taj kod bukvalno koristite svuda. I na ulici vas nekad pitaju za ulazak u tržne centre i na razne mjesta. Tako da to mi je bitno. Sam toga stvarno lagan put avionom. Koliko bi bio let? 2 sata. Sve je bilo super. Veoma jednostavno, do hotela smo došli taksijem, ne taksijem, nego smo imali organizovan prevoz do hotela od aerodroma. U Istanbulu su ljudi toliko fini, toliko divni, ja se ovdje osjećam kao kod kuće. Bila sam već sa roditeljima i sa Leom pre nekoliko godina, mislim pre dosta godina u Istanbulu. Isto je bilo ovako, oni se ne mijenjaju, ja mnogo volim ovaj narod. Stvarno su predivni. I naručili smo, mislim nismo naručili, nego smo išli do Burger Kinga, to je bila jedna zabava. Dobro, da, to sam htjela samo da vam pokažem. Uglavnom, nebitno, išli smo do Burger Kinga. Ja mislim da ću ja sad sesti ovdje da jedem, zato što ne znam gdje drugo. E, samo da vidite, ja sam se presvukla po 28. put. Znači, ova haljina je predivna, ja sam je kupila danas u Zari. Ako je lepa, mislim, meni je lepa, sad ne znam da li vama to je već manje važno. Ko je to? Molim te, nebitno si u mom vlogu. Outfit. Oh my god. Look at her back. Oh my god. Ok. Ja sam htjela samo da pokažem ovu haljinu jadna, eto što se dešava. Lepa je, jako je, baš mi se sviđa i mogu... Da, ja sve što kupujem, razmišljam da li ću moći nositi na posao, moći ću. Samo s nekim sakom, možda preko ili nešto. Možda i bez. Idemo na terasicu na kojoj ćemo se slikati. Jedala je mnogo bleđe na ove kamere nego što jesam. Ja sam inače mnogo tamnija.
Ovaj, i idemo. Ja se toliko trudim da vam snimam TikTokove, a TikTokovi se uploaduju sa 4 sata zakašnjenja. Šalim se, sa 6 sata zakašnjenja. Jako se sporo uploaduju, treba mi sat, sati mi trebaju da uploadujem bilo šta. Tako da sve što hoću da vam izbacim, jednostavno ne mogu. Tako da idemo sada i snimat ću vam i tamo i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Nadam se da uživate u ovom vlogu. Idemo u Top Kapi i idemo u Sulejmanovu džamiju i ja se jako radujem tome zato što su to dva najlepše mesta u Istanbulu. Kamera mi je dalje prljava. Ovo je neverovatno. I jako se radujem. Da, i sad imamo da hodamo do tamo dosta, što nije tako strašno. Mislim, jeste. Ali dobro, preživjet ćemo. Ajde, nije sad. Ne znam ni ja. Ja sam se već zadihala, nismo ni krenuli. Bukvalno dva koraka i meni je previše, iskreno da vam kažem, ja ne mogu. Lea je navigator, on ima navigaciju, internet. Ja nemam ni jedno ni drugo. Ja imam samo dobru volju, eto to sam ponela u ovom putu današnjem, ponela sam puno dobre volje. I nadam se da ću stići do tamo, a da neću umreti. Pošto mi je jako, već mi je jako teško, iskreno, baš mi je teško. A, toliko je lepo ovdje, snimat ću vam sve i za TikTok i za, mislim, vlog i sve to. Toliko, mislim, naravno kamera ne može da dočara koliko je ovdje zapravo lepo. Ja bih voljela da može. Idemo prvo u hamam. Stigli smo u Top Kapi inače. Harem, to sam htjela da kažem šta. Idemo prvo u harem. I da, nismo puno hodali, nekih 10-15 minuta do ovde. Preživjela sam, nije strašno. I da čekam harem, tamo ću se sigurno slikati. To mi je omiljeni deo Top Kapija. Da, rekla sam, ja sam već bila s roditeljima, tako da nije kao da vidim prvi put. I ovo je soba gdje je bio harem, sad ću vam pokazati, snimala sam za TikTok, malo prije zaboravim da snimim za vlog. Dakle, ovdje su spavale one djevojke, ne znam koliko ste vi gledali, ne znam koliko ste gledali Sulejmana i te serije njihove, ja sam gledala skoro sve. Ali ovdje su djevojke spavale u ovoj, u Top Kapiju, sve djevojke koje budu dovedene u harem i sve to. Ako ste gledali seriju, zaista izgleda autentično, baš ovako, samo što naravno sada fale ono, ne znam, kreveti koji su to bili, što ja znam. Ali inače sve jako, jako autentično. Ovdje je bila majka sultana, Valide sultan, dakle. Ne znam da li ste gledali seriju, ja se stvarno naravno da jeste, počet će se onda bolje uživati u to. Predivno je stvarno. Iako se sveće, oni su kao ovdje sedeli. Ne znam sad gdje ona spavala, tačno valjda tu negdje. Ovo je bilo kupatilo samo za sultana i njegovu majku, zato jeste ovako luksuzno za razliku od drugih. Bravo. Naravno da gore imamo ove poglede. Predivno je, vidite sve kao bijelo zlatno. Jako lepo uglavnom. Slušajte, ja sam najstarija, ja sam Valide. Šalice, zapravo Jenny najstarija. Jo, you're the Valide. Yes, that's true. Ja sam i izašla malo napolje, odnosno nisam ja izašla, svi smo izašli, a one su sad ušle u neku džamiju i mene je mrzelo da ulazim. Pa sam ostala napolje malo i da se ugrijem, pošto je unutra baš dosta hladno. Jedva pričam s ovom maskom, jako mi smeta. Lepo je jako vreme i samo je lepo unutra, Top Kapi je samo dosta hladno, da znate. I čak i ako dolazite leti, ponesete nešto da obučete. Jeste da sad nije leto, ali stvari tome što unutra nema sunca. Inače je predivno, evo je Jenny i Lea. I samo da vidite šta radi Lea, kad god je sunce, Lea se pokrije nečim da može da
Bez problema, edituje svoje slike, odgovara na poruke, mailove, uči za fakultet i radi sve ostalo što je neophodno. Tako da taj moment je sada. Mi s njom ne komuniciramo, mislim mi bismo rado, ali ne možemo. Jadna Jenny ništa, znači ništa. Jenny ti ćeo malo kasnije. Tako da, to je to. I mean, I can talk, it's not like I mean... Marama priča, okej. Vreme je savršeno, sam snova, sad smo na kafi. Uči me jezik, samo razmišljam na kafi, nisam da. Toplu, nisam jela, jela sam samo snova. I Leo peče jezik. Ovo je Nescafe, inače ovdje izgleda ovako. Kad tražite Nescafe, dobit ćete ovo, evo samo da znate, znači ovo je Nescafe. Samo da vam kažem da smo stigli u Sulejmanovu džamiju koja je ubedljivo najlepša od svih, da vam pokažem kratko. Predivno. Ja mislila sam. Izgleda predivno. Eto samo da vidite, zaista ovo je najlepša od svih i ovdje smo jedva čekali da dođemo. Zalazak sunca. Sve tu. I ljudi, da vam se javim, ja ne znam kad sam još došla u hotel. Znači, mi smo na kraju završili na Daksim trgu, tamo gdje su sjajni butici i čuda neka. Ne znam uopšte na koju foru je to uspjela se dogodi. Jer ja još nisam znala da idemo tamo, nisam znala da je to planu. Međutim, eto, završimo mi tamo, ja kao, mi smo ovdje. I da, što se desi? Mi odemo u Burger King da jedemo. I naravno ne može sedjeti unutra u Burger Kingu, pošto je zabranjeno, mislim, zbog svega ovoga. I mi izađemo napolje i pojedemo uz put one burgere nešto prebrzo s nogu. I sad imamo prazne kese, treba da bacimo đubre. Nigde kontejnera, nigde kante, nigde ničega. I sad što se dešava? Naravno, dešava se to da mi moramo to da bacimo negde. I sad mi hoćemo da uđemo u prodavnicu i pitamo gdje da bacimo. I mi uđemo u prvi butik i pitamo gdje je. I žena kao, ma dajte meni levo desno. I mi damo ni 10 kesa jedva nekako, mislim, ne znam što da radimo s njima ni tišta, žena predivna. I kaže, le, sad moramo da kupimo nešto kad smo već dali smeće, jel te? Moramo nešto da kupimo. I i naravno, mislim, svi smo se složili. I ja sam našla tako lepu haljinu. Koju neću vam reći još da ću da je nosim, vidjet ćete već, imam tačno isplanirano gdje ću da je nosim. Mislim da uopšte ne znam, ne možete da pogodite gdje, ali našla je i Lea haljinu, vjerojatno ću vam pokazati u svom vlogu. Vidjet ćete već sa par mjeseci gdje će da buđi vjerovatno, ali da vidite samo, dakle, ovo je moja idealna haljina uz spona lepotica. Najidealnija, to je ta boja, to je sve kako sam ja zamišljala tu haljinu da treba da izgleda. Jako lepo stoji u struku, naravno sužava, to je ono što je meni bitno. I jako je dugačka, sad ovdje spala, moram da je vratim u ovu kesu. Toliko je divan materijal, boja je, ja ovo zovem Aurora boja, zato što je to baš ta uspona lepotica boja. Predivna je haljina, ima postavu ovdje. Ja sam se zaljubila na prvu kad sam je vidjela, ljudi su predivni. Ovaj da čekam da vam lepo pokažu svoju haljinu, pošto je stvarno jako posebna, jako lepa. Nešto što je spoj kao i modernog i to kao romantičnog, tako da to ćete već vidjeti. Došli smo u hotel i bili smo u Sulejmanovoj džamiji i svuda smo bili. Slikali se, imam divne slike. Dakle, i sad se nerviram što Instagram kada se stavlja slika, ja volim da se slika vidi cijela i gore i dole i levo i desno, ne volim kad se seče na Instagramu, ali Instagram tako i seče sliku, da ona, ne, ja ne znam da li izgubi smisao šta god. I sad baš razmišljam o tome kao nerviram se, pa sam u Snapseedu nešto proširivala, ali dobro, mislim, ajde, kao, valjda će biti okej. Ja sad čekam da idemo na večeru, a osim toga, planiram... Krenut ću ovo sutra i kako da im saopštim gdje ja hoću da idem. Jer ja imam neke svoje ideje, naravno svi imaju svoje ideje, svi imaju neke svoje želje. Ja imam želju da idem u neke lepe kafiće gdje je lepo za slikanje, pošto ja želim jako još da se slikam i još da se slikam i tako dalje, sve u krug. Tako da to bih voljela da uradimo sutra. Šta sam htjela da kažem? Dobro, da, to je otprilike to. Mogu gledamo ni kofer što nije složen. Dobro, javit ću vam se... Odnosno, ići ćemo na večeru.
Ne znam da ćemo još nešto raditi posle. Mislim, vidjet ćemo, zavisi se koliko smo umorni. U principu posle bude dosta prazno, pa kao nije nešto za šetnju, malo bude hladnije. Preko dana je vrelo. Znači, mnogo je vruće. Tako da i u sobi je kod nas 30 stepeni. Dakle, ljudi, ja pokušavam da se slikam u kadi i dok sam pokušavala to sa Sofijom, ja sam otvorila vodu i moje dupe je mokro. I sad je to tu mokro, zato što sam ja debil. I eto, samo da vam kažem da... Znači, ja sam vrisnula kad sam otvorila vodu, sve po sebi. Sve po sebi. Ali dobro, sve za sliku. Vidimo se. Danas imamo nove planove, idemo da one nešto kupi na nekoj kao mini pijaci, na nekom bazaru. Nećemo ići na Grand Bazar zato što je on prepun i prevelike gužva i užasno je. Zatim idemo u Doma Bakče da se slikamo, odnosno ja, zato što mi je to predivno. I da kupim haljinu koju sam vam stavila na story, stavit ću ovdje sliku sa strane. Dakle, tu haljinu sam juče pitala da li da uzmem. Svi ste mi pisali da je kupim i mama mi je to napisala i sad sam se jako iznervirala i moram da je kupim, tako da moramo i to. I onda ćemo se vratiti u hotel i tako vidjet ćemo dalje za planove. Dan je ponovo predivan, toliko je lepo. Evo vidite i sami, da vam ja ne pričam. Ja sam spremna, uglavnom, samo da vam pokažem šta sam obukla. Ova haljina je, imam takvu mint isto i slikala sam se u mint haljini već. Ovo je samo roza i to je to. Nisam znala što drugo da obučem, mada dobro, jo bismo i ovo mi je ono odlično je. Naročito za to što sam planirala kod neke kao velike bijele kapije da se slikam. E pa ljudi, došli smo ovdje da vam ne daju sladoled odmah, nego morate da sačekate da vam daju zezaju vas. Snimala sam za TikTok pa ćete vidjeti tamo uglavnom. Inače ja sam došla i kupila sam ovu haljinu što sam juče pitala da li da je uzmem. Na kraju sam je ipak uzela. Tako da jako sam srećna povodom toga. Bili smo na Grand Bazaru što nisam željela da vam snimam. Jako sam bila uspaničena. Imala sam totalni napad panike tamo i bilo je jako loše. Pokačila sam se sa sve tri devojke i sam htjela kažem, sem toga došli smo da prošetamo. Pokazat ću vam haljinu, ja bih voljela jako da se slikam u njoj, ali ne znam gdje da se presvučem, to je problem. Vida parmezan. Parmezan. I ljudi, naručili smo da jedemo, ja sam uzela mac and cheese kao i sinoć, ne znam da li sam sinoć snimala. Nikad nisam jela ovako lep mac and cheese, iskreno, tako da presrećna sam i gladna sam, što najbitnije. Če Sofija rekla juče da je ovo višnja. Da, ovo, ne znam šta bi moglo da bude, liči na trešnju, ali to je paprika. Tako da, šta god, ja to čekam da jedem. Yeah, I mean, that's true. E pa ljudi, da vidite što sam uzela haljinu. Definitivno sam odlučila da je kupim i nisam mogla da se suzdržim. Divna je, a vi ovdje ne vidite lepo, snimit ću vam reels sada i neki, ne TikTok, nego ovaj Instagram. Bože, Instagram sliku. Nemam nešto svetlo ovdje. Ljudi, prelepo je. Prelepo je. Harinjica je zaista tako ja, tako nekako Pariz. Okej, ubiću se. Idem da snimam i čujem. Kad god Lea sedi napred, nešto ovako se dešava, kao na primjer žurka. Lea, jel uživaš? Uživaš? Samo da vam malo dosnimim vlog pre nego što krenemo. One koje će da idu na... Ju, nešto sam zgazila, majko rođe. Njima se ide na brod. Onaj brod što kao plovi.
a ja želim da se posađem sa svima, zato što ja ne želim da idem na taj brod, jer ne volim vožnje na brodu, bilo kakve vrste, čamci, jahte, brodovi, trajekti, podmornice, ništa od svega toga, ništa ne volim, ne podnosim. Ne mogu da nađem dobro svetlo, dobro. I ja želim da ne idem na to i to mi se ne plaća, zato što ne želim da idem. Ali, pre toga idemo negde drugo, što bih voljela i da vidim možda. A danas je posljednji dan u Istanbulu, dobro imamo i sutra dan u Istanbulu do aviona, sad ne mogu da kažem kao nije ono. Ali kao, imamo još danas za obilazak baš po gradu i to sve. Morat ću da stavim naočare bukvalno, ne vidim apsolutno ništa pred sobom, ali baš ništa. Znači prežadna, ja sad ću pijem vode. A tražimo dole vodu. Dole tražimo? Da. Kako ćemo dole? Hello, can we please have some water? Eto, tako sam na engleskom pita. Kako sam udarila sad. Udaram stalno. Počela se razvaljaš i tuđe. Prvo sam razvaljala našu sad i tuđe. Ovo je moj današnji outfit koji sam raznoću s šalim. Neću, jako je toplo, baš jako. I idemo, znači samo skinem ovo me jako remeti, znači remeti mi šminku, remeti mi moju ličnost, ne mogu više. Da, ovu suknju sam nosila pre neki dan s onim žutim crop topom, sad nosim s ovim, ovo je body inače. I ne znam, dakle, s neke Instagram stranice kupila sam, ne znam. Piškila su. Dobro, ovo je dok Lea piški, ja sam samo htjela da popričam samo da vam kažem, imali smo PCR jutro su 10. I snimila sam se to za TikTok malo detaljnije, jeftino je ovde da se radi i dolazi vam na hotel, to je sve što treba da znate. Mnogo je smješnije nego kod nas jer ovde naravno nisu obučeni kao astronauti, nego samo onako kao dođe jedna osoba s maskom i to je to. Mislim da je na kraju stavio i vizir, ali to je baš sve. Rezultati su posle oko 6, ja se brinem i ne brinem. I ljudi, došli smo u ovaj kao kraj gdje su šarene kuće i tu smo se slikali. Mislim, neko od ovih konkretno, neko od nekih drugih. I lepo je jako ovde. Ovo se zove, kako se zove ova Balat ulica. Balat, tako nešto naselje. Jako je lepo, ima puno mačaka, više nego bilo gdje u Istanbulu, što je nevjerovatno. Jer ih ima svuda baš puno. I jako mi se sviđa ovde, stvarno je mnogo lepo. Smo imali da se ide uzbrdo dosta, ali nije strašno. Ako ja kažem da nije strašno, ja jako malo hodam, onda stvarno nije strašno. Vidite kako je lepo, ljudi. Došli smo ovdje, ne znam šta radimo ovdje, to je bila njihova ideja. Jako je lepo. Baš mi se sviđa. Vidite. I most se vidi. Preslatko. Ja sam oduševljena. Meduzu, znači ako ima meduze ima sigurno i jajkula, tu je bila, znači, ona je tamo još jedna, ono belo tamo, ne znam tako, ne, tamo je, ne, otišla je, ne možete vi to da vidite odavde, mislim ja ću kao pokušati, ali nema šanse vi to da vidite, ja je vidim, a vi to ne možete da vidite, tu negde, kao ne znam da li vi to. Aha, nek dve. Lea, nek tri. Ne znam to može... nek Lea, tri su. Jo, eno, vide se, tačno se vide. Jo, vidite moje divne drugarice koji je jedno sladoled. Izvinite što vas snimam dok jedete, ali ćemo samo da vas vidi ljudi da se još uvijek sa mnom, pošto se ja stalno snimam sama i misle da ste me napustile. Dobro, niste bile sa mnom, ajde, zbogom. I došli smo ljudi da jedemo, ja sam pregladnela. I presvukla sam se jer posle idemo na onaj brod i pošto već smatram da ću izginuti, želim da izginem u ovoj divnoj haljini koja je prosto jako lepo u periju, jednostavno želim da crknem u periju. Jako je lepo, ne znam šta, ručak i sve, želim da sve ćemo naručiti pa ćemo vidjeti što ćemo da jedemo, moram da pogledam što ima. Ja sam ljudi samo da vam pokažem što sam naručila, prelepo je. Baš se radujem, gladna sam jako. Gde si ti? Gde si ti, maćo? Gde je maća? Da. Do. A vidi me. A vidi kako se mani. To je što sam da se mazim. Vidi šapica ovdje, joj. Da, što sam da se mazim. Majs. A mislite? E pa
ljudi, mi na kraju ipak nismo otišli na taj brod, nego smo seli ovde. Mnogo je lepo, znači, ne znam, tu smo već bili na terasi, slikali se. A sada smo samo tu sedeli i pili smo kafu. E, Jenny, koja je nova reč koju si naučila? Ja zaboravila sam, čekaj, upišilja. Popišilja. Zato što se Leji mnogo piškilo, ja sam htjela Jenny da naučim kako se Lea zove. I ovaj, pokušala sam da naučim i kao, ajde Jenny, popišilja, popišilja. I ona na kraju kaže upiškica, sad je rekla upišilja. Dobro, u svakom slučaju... Idem bolje i bolje. Tako je, bolje i bolje. Uglavnom, ovaj, Jenny malo po malo uči gluposti koje ja izgovaram non stop. To su reči koje nikad neće biti potrebne, ali, kako bih vam rekla, bolje da ih zna nego da ih ne zna. Tako je. De, kako se... Upiškica. Upišulja je malo pre rekla. Tako da ljudi, samo da vidite nikad lepši lift, nikada lepši lift u životu niste videli, ali nikada. Inače, sad idemo da vidimo rezultate PCR-a. Ja sam naravno nervozna kao po običaju jer se uvijek toga jako plašim. Kamera mi je potpuno mutna i kamera mi se šlogirala od toga. Joj, jedan fokus bi bio tako poželjen u ovom momentu, ajde. Neće mi se fokusirati, nebitno, idem da vidim PCR rezultate. Ja sam naravno su stigli, rekli da će stići tipa do 6-7, ali mi nismo zvali u 6 i nisu još stigli. Ok, danas jutro kad treba se spakujemo, moj kofer izgleda ovako. Tu su dodatne stvari koje treba da spakujem. Ne, ako vi mislite da će to sve da stane, onda svaka vam čast. Ja mislim da ovo neće stati u narednih 3 života, ali ajde da vidimo. Pa, kofer je zatvoren zato što će ova haljina da ide kod mene u ruku u ovu kesu. Inače se ne bi zatvorio nikad. Nisam morala čak i da sednem na njega, znači ne mogu da verujem. Prosto nikad u životu nisam zatvorila kofer da nisam sela na njega, što je nevjerovatno. I ljudi, krenuli smo na aerodrom, samo da vam se javim. I eto smo se spakovali. Evo i njih dve koje su se spakovali, uzele baklave, znači još jedne da ponesu za Beograd. I to je to, idemo na aerodrom i tamo ćemo biti do 5, sad je tek pola 12. Tako da, tamo ćemo imati previše vremena, ne znam što ćemo raditi, ali dobro. I ljudi, sletili smo u Beograd, pa sam htjela da vam završim vlog ovdje, da ne moram više da vam, nemam šta više da vam kažem. Stigli smo i to je to, idem kući sad i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!